Dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trajal. Pred nama je polufinalna utakmica Kupa Rasinskog okruga. Trajal se sastaje sa Blagotinom. Tim povodom sa nama su trener golmana Nemanja Ratajac i igrač Stefan Golubović. Nemanja, jako bitna utakmica za vas, dakle nemate prava na grešku. Pa tako je, posle jako teške utakmice u prvenstvu koju smo odigrali u nedelju, imali smo malo vremena za odmor i da se ekipa oporavi, tako da sutra igramo polufinale kupa protiv ekipe koja igra jedan rang ispod nas, ali to ništa ne menja. U utakmicu ulazimo jako, jako profesionalno i naravno očekujemo dobar rezultat i plasman u finale kupa. Da li će biti izmjena što se tiče sastava? Da li ćete probati neke igrače? Verovatno igrači koji su u prvenstvu imali više utakmica i u nedelju koji su odigrali utakmicu, možda ćemo neki igrač odmoriti, a ovi igrači koji su manje igrali dobiti šansu sutra i tako imati oni utakmicu u nogama, što se kaže. Nemanja, hvala puno i puno sreće sutra. Hvala. Stefane, nekako svi priželjkujemo to finale. Dobar dan, Vesna. Samo bih hteo kratko da se osvrnem na utakmicu koju smo odigrali sada sa Vlasinom. Želeo bih da pohvalim ekipu na karakteru koji smo pružili, ne samo tu utakmicu, nego evo, cele polusezone i kontinuitet neki koji imamo igara. Doveli smo sebe u situaciju da u subotu možemo već da rešimo taj jedan cilj koji imamo. Što se tiče utakmice kupa, nama iskreno utakmica kupa je jako važna. Maksimalno respektujemo svakog protivnika, tako da ćemo ući kogod bude igrao, kao što je šef rekao, možda budemo odmarali neke igrače, kogod bude igrao ući će maksimalno agilno i ažurno da ostvarimo pobedu i plasiramo se u finale kupa. Stefane, hvala puno sreće da sutra, da li imate pitanja? Hvala. Očekujemo vas u finalu, do ovog polufinala, to je priželjkujete župe ili Pa dobro, ne bi sad o nekim prognozama, ali pre svega utakmica, ono što se kaže, igramo utakmicu za utakmicom, prvo da sutra odradimo posao što se kaže, pa u finalu ko bude. Još neko pitanje? Ako nema više pitanja, hvala vam što ste prisustvovali konferenciji. Vidimo se sutra u 17 sati na Borčevom stadionu.